A gde je Crazy? I velika pozdrav sa vama je Crazy i htjela bih nešto da vas obavestim. Moj brat Vuk Arsić će, to je moj drugi brat, će snimati s nama na mom kanalu Crazy ali pošto ne može da se zove Crazy zato što ja i on zajedno će da snimamo. Zvaće se Crazy jer smo Arsići. Šta reče? Aj, reči ti. Zvaće se Crazy mi smo Arsići. I to je to. Ćao. A čekaj, mene da vidite. I da se zaboravila da se izvini što nije bilo klipova. Da, izvinjavam se što nisam dugo snimala klipove. Vidite, kao što vidite, uradila sam sobu. Nova pozadina, vidite. I nisam snimala gameplayove zato što mi je kompjuter bio... Nije, da se razumemo, nije bio nego nije nešto kompjuter, pa ćemo za ove godine, za jedno mjesec dana će kupimo novu grafičku i malo rama i mi ćemo snimamo skoro sve igrice. Da. I...